Dobroveče, moje ime je Marina Đenedić i veliko mi je zadovoljstvo i čast što vas vidim u velikom broju baš u biblioteci grada Beograda, koja jeste kulturno srce grada, ali je i mesto gde se obrazuju generacije. I još veće mi je zadovoljstvo što ovaj vrlo značajan roman autora Peđe Ristića, koji sam takođe imala čast da uredim i da sarađujem dugo godine s njim na ovom rukopisu, promovišemo prvi put ovde. Za početak ću vam reći da je ovo vrlo jedan složen roman, pre svega multimedijalan, imate QR kodove na poslednjoj strani knjige, to je kako je nastajao u vremenu od jednog porodično-istorijskog romana o porodici Radović, o lomovima u društvu, o raspadima, kako SSR-a, tako i Jugoslavije, o ratovima, o krizama, o sreći, o ljubavi. Tako je on prerastao i okvir krimi romana, kako zapravo i počinje, i postao veoma modern roman sa ključem. Te ključeve ćete naći na QR kodu, a možete i uspostaviti neke svoje, jer je ovo hipertekstualni rukopis. Sa mnom večeras je i autor i gosti iznenađenja, pa vidjet ćete ih sve blagovremeno. Dobrodošli. Hvala Marina. Dobrodošli. Ja moram na početku odmah da vam se prvo iskreno zahvalim što ste se žrtvovali da dođete po ovom lošem vremenu, a naročito što ne gledate Noleta koji upravo sad igra. Ali brzo ćemo mi, pa ćemo stići za njegovu pobedu, da ga još gledamo. Ovaj roman sam dugo pisao. Od 2016. kada je nastala prva verzija i kada je to bila kratka pripovetka. Ustezao sam se da je objavim. Počelo je sve naivno i fascinantno kao priča o mom prijatelju koji je tek u 5. deceniji igrom slučaja upoznao svoju majku. Mislio sam da je to možda, verovatno, dovoljno, ali nekako mi se ipak činilo da uvijek ima još nešto da se kaže. Pošto sam priču stavio na papir, dogodili su se silne belosvetske prevare i sitna razočarenja u prijatelje, rađanja, sahrane. Desila su se odseljavanja i doseljavanja, razmimoilaženja i ponovna pronalaženja. U naš život se ugurala pandemija, a onda i rat u Ukrajini. A mene je nešto teralo da sve to stavim u ovu priču. Samo izvolite, uđite brzo. Ima mesta tamo pozadi. Prošlo je od te prve verzije 7 godina. 7 puta se svet preokrenuo na glavačke. 17 ratova je počelo, 7 se završilo. 70 bolesti smo preležali, 7% smo zaboravniji, 7 puta bogatiji u iskustvu siromaštva, 70% iskusniji u prividu bogatstva. Ali se 7 puta više i sećamo. Imamo 700 razloga više da žalimo, 7000 da se radujemo. Da sam sačekao još 7 godina, možda bi ovo postalo naučno-fantastično delo ili možda neki horor roman. Bolje ovako, da se setimo sreće, spoznamo strahove, odložimo odluke i osude, proverimo predrasude, da se smejemo smešnom, pa postavimo i preispitamo pitanja. Knjiga koja je ispred vas sadrži mnoge teme koje će vas iznenaditi, nasmejati, provocirati ili možda naljutiti. Priča teče kroz drugu polovinu 20. i prve 3 decenije 21. veka i govori o 3 generacije Radovića, čije porodično stablo ćete naći i na slajdu iza mene kasnije, a i u knjizi. Mladi i stari Radovići, njihove žene, majke, deca, prijatelji, poslovni partneri i rođaci, svi se kreću između korica ove knjige preko Jugoslavije, Sovjetskog saveza, Letonije, Srbije, Crne Gore, Ukrajine i Rusije. Oni koje događaji u ovoj priči iznenade
možda će naučiti nešto novo. Drugi, koje uspem nekad da nasmejem, bit će bar na tren veseli. Otvoreni argumenti, diskusije, nedovršene i dileme ostavljene bez jasnog zaključka, neke će možda iritirati ili čak naljutiti. Ali vas molim da uvažite citat Milana Kundere. Knjige su od vitalnog značaja ne zato što daju konkretne odgovore na pitanja sa kojima se suočavamo, već zato što su prožete nejasnoćama i paradoksima koji pomažu da se ta pitanja bolje osvetle. Glupost ljudi je kad misle da imaju sve odgovore, a mudrost romana proizilazi iz postavljanja pitanja. Hvala, ovo je bio prolog iz moje knjige. Sada ću vam kao uvod i muzički prilog, vi znate da se uvek trudimo, Marina i ja, da nam promocije, a i knjige budu multimedijalne, pustim jednu letonsku uspavanku, koju verovatno nikad u životu niste čuli. Ja sam mislio da je lepa jer se odnosi na jednog od aktera moje priče, koji je kao sasvim malo dete odrastao u Rigi i od majke slušao upravo ovu ili ovakvu neku sličnu uspavanku. Ako se posle ovoga niste uspavali, dobro je. Sad ćemo da vas malo prodrmamo drugim temama. Pa upravo je sve onako kako je Peđa rekao i ima mnogo više razloga da se radujemo nego sve ostalo. Ono po čemu je takođe ovaj roman specifičan jeste način na koji se prepliču realno i fantastično. Usled tolikih lomova vidjet ćete jedan od glavnih likova, pošto je zapravo 3 glavna lika iz porodice Radović, preživljava i torturu i mučenje i Goli otok, neminovan je bio beg u fantastično. Isto tako i njegov sin, zbog traume, nedostatka majčine ljubavi, pa i oca u jednom periodu života, i imao svoje načine i svoj beg u fantastično. Jednostavno, to je način da se preživi u teškim vremenima. Ovde likovi kroz san komuniciraju sa obe dimenzije, čak i sa svetom mrtvih, ali na taj neki način postaju i mudriji, i prosvećeniji, i oprezniji. A zapravo sve počinje tako što ubijaju ruskog tajkuna iz vrlo nepoznatih razloga. A taj tajkun, koji se zove Tjurin u ovom romanu, je usko sklupčan sa svim likovima i evo Peđa će malo podrobnije objasniti o čemu je reč.
Da, Marina je već rekla, roman počinje kao krimi priča. Prve reči su Leonid nije znao šta ga je pogodilo i on pada mrtav, a posle se u toku cele priče ipak vraća, mislim, priča o njemu i razvija se tako da saznajemo ko je i šta je i zašto je na kraju krajeva i ubijen. Pored ove magije i te fantazije koja se najbolje vidi u pojavi prekrasne Vasilise, što je jedna dobra vila iz ruske bajke i koja se ovde često u moje priči javlja, ili u snu, ili čak nekad i na javi, i uglavnom i uvek samo pomaže i čini dobra dela, pomaže mojim akterima. Druga karakteristika teksta i te neke fantazije koju sam ugradio na raznim nivoima je lebdenje. Moji junaci ponekad, kad su srećni ili kad su tužni ili kad im se dešavaju neke čudne ili neobične stvari, umeju da primete da lebde, to im se dešava nenamerno. Oni lebde jer su srećni ili zadovoljni, to simbolizuje, ja sam želeo time da prikažem i da moji aktori su kao da su iščupani iz svojeg korena i svoje postojbine i da se negde bolje, negde lošije snalaze, tako da koristim to lebdenje i kao neku izvesnu metaforu za nesnalaženje, jer svi akteri kroz celih svih 80 godina, niko ne živi tamo gde je rođen i tamo odakle je. Svi žive na nekom drugom mestu, a moram priznati da sam tu našao i ugradio mnogo i sopstvenih razmišljanja, jer ja već dugi niz decenija ne živim tu gde sam rođen. Tako da sam i taj aspekt uspeo da ugradim u ovu priču i ovaj roman. Za ovu priliku sam zamolio i neke moje prijatelji i prijateljice da prokomentarišu ili da mi pomognu da pročitamo po neki odlomak još. Ja sam vam pročitao prolog, a sad bih zamolio Mimu Rađenović, koja je i književnik, diplomirani književnik, jesi tako kaže? Ne. Profesor španskog i hoćeš Mima sa mikrofonom? Pa ja mislim da drži ga slobodno daleko od sebe, ali sedi slobodno. Pa zbog vidi ako ti odgovara. Mima će nam pročitati jedan odlomak koji upravo ukazuje na ove aspekte koje sam sad rekao, a to su te kamilice i to lebdenje. Hvala Mima. Siteno ružičasti, jel treba mikrofon? Tako je, dobro. Siteno ružičasti mali mijet je bio veoma ružna beba. Okolne babe su se radovale, jer se verovalo da od ružnih beba postanu lepi ljudi. Imao je međutim mali mijet nešto, čime je neodoljivo šarmirao izmučenu mamu Oliveru i sve koji su dolazili u kontakt sa njim. Osoblje u Višegradskoj se okupljalo preko razglasa i pozivali se i drugi da dođu, jer umesto da plače, u porodilištu 3B se događalo čudo. 3,5 kilograma rođen mali mijet, 55 santimetara, čista desetka, smeje se umesto da plače. Brzo su doneti video kamere i magnetofoni. Doktori i tehničari su ga fotografisali za arhivu. Olivera nije baš bila presrećna zbog tog publiciteta i kategorički je odbila da se obaveste novinari. Šta ima, je li gramečka? Dete ko dete, sad se smeje, a posle će da plače. Izbacilac je ih je na kraju, jer su se popeli na glavu, a mali, tek pridošli mijet, smešio se i kliktao. Na tren se majka i zamislila, vrlo neuobičajeno za novorođenče, da nije to neka bolest, ali ubrzo zatim odbacila tu misao i nastavila da uživa u svom prvencu. Jao, šta će tata da bude srećan kad te vidi? Vlada je sledećeg dana došao da vidi sinčinu. Nikomu nije rekao da se beba mijet smeje, umesto da plače. Ulazeći u porodilište, opet je posle ko zna koliko godina osetio onaj poznati titraj, skoro neprimetno, ali ipak pravo malo lebdenje. Šta je mene ovo snašlo? Gde smo mi to? Jel treba da budemo ovde? Zašto nismo tamo odakle smo? Proletimo kroz glavu. Ali se brzo fokusirao na najsrećniji događaj do sadašnjeg života. U liftu se sam sebi smeje i pridržava za zid. Drugi mladi tata u kabini još načiflejsan od noćašnjeg slavlja, pa mu primetivši da se i Vlada pridržava za zid, rukohvat konspirativno nemiju i šapuće. Ja umem da čuvam tajnu.
Kada zatim u Oliverinim rukama ugleda mališana, Vlada se već blago podiže od poda. Brzo se nadnese nad Oliverin krevet u nadi da će aterirati i uze sinu u naručje. Zaljubljeno ga upija i čeka da ga dečakova težina spusti i pritisne na krevet. Lak je kao pero, reče, dok malec Mijat ne uspeva svojom težinom sasvim da ga spusti na krevetski čašak. Presrećni otac ipak nekako uspe da zaglavi nogu pod ležaj i da se tako zaustavi da ne odleti kao helijumom napunjen balon. Upija pogledom malo biće, a Olivera upija njih dvojicu. Moje leteće muškačine, pomisli i nasmeje se. I beba Mijat se smeje iz grla kao odrasli. Tada spazi, sasvim sitan, isprva neprimetan cvetić pomaljao se Vladi iznad uveta. Mala kao glava čijodeka milica. Olivera prvo pomisli, Mazo, jesi ti tu sebi izadenu malu belu radu u kosu od sreće? Ali nije ništa izgovorila jer je ubrzo spazila i drugi i treći. I još nekoliko kojih se pojavilo. Bebino podviskivanje, Vladino lebdenje i sada ovi cvetići, sve su to čarobni znaci da ćemo biti blaženi. Pruži ruku nežno prema mužu i pomelova ga po obrazu. On je držao malog sina jednom rukom, a drugom pokrio Oliverin dlan na svom licu. Veoma nežni cvetovi su brzo rasli, ali kako su hitro nastajali, tako su brzo i kopnili. Kao pahuljice na dlanu. Male kamilice se pretvoriše u par kapi i trupu prašine. Njen muž nije svestan da mu cveće raste u kosi. Olivera će zadržati ovo iskustvo za sebe kao svoju malu tajnu. Jedna kamilica pade na metalni ram kreveta. Nije se istopila. Kada je Vlada otišao, Olivera podiže majušni bekar i osjeti njegovu blagu, nepoznatu aromu. Nešto između jasmina i mimoze. Stavila je cvetić između dve papirne maramice u nadi da neće, kao ni prethodnije, nestati. Cvet joj beše poznat. Kao da sam ga već nekad ranije srela, prisjeti se u jednoj prašnjavoj ruskoj knjizi. Mali Mijat se i dalje smešio. Evo, čuli ste i u nekim od ovih odlomaka da se stalno javljaju ti cvetići. Oni se javljaju, ali nestaju. Ubrzo ljudi ih ili vide ili čak i ne vide svi. A uvek su, s jedne strane, lekoviti, kao što kamilica ume da bude, ali isto tako i krhki i kratkotrajni. Pa su meni u ovoj priči cvetići kamilice poslužili za simbol sreće i za razmišljanje da li je sreća neka varka i opsena, da li je trajna, da li se može dugo u sreći uživati i ona njeni plodovi koristiti. Takođe, pitanja koja se nameću iz priča o 3 generacije Radovića, od najstarijeg deda Mome, koji je rođen naravno između 2 rata, preko Mijata, koji je studirao u Rigi i dobio sina Vladimira, ali ga je žena napustila i KGB proterao natrag u Jugoslaviju, pa sve do njegovog sina, znači unuka onog Mijata koji je došao u Rusiju i njegovog života u Ukrajini i Rusiji u današnje vreme. Da li su te porodične karme nešto što se nasleđuje, da li su oni obavezno svi nesrećni ili svi muče se da dosegnu svoju sreću? Sigurno je jedino da su sve te 3 generacije izmešteni iz svoje domovine i da se teško snalaze i teško prolaze i kroz geografske pojmove gde borave i gde žive, ali naravno i kroz vremenske i političke i društvene promene koje se u tih 80 godina dešavaju. Dakle, to bi trebalo da posluži kao blago obrazloženje zašto se roman zove Cvet kamilice i koji su to vidovi ispoljavanja sreće ili kratkotrajne sreće. Neki od autora priželjkuju da se vrate u Srbiju ili u Jugoslaviju upravo u trenucima kad se Jugoslavija raspada. Tako da sam i te elemente, a u to isto vreme se raspada naravno i Sovjetski savez, tako da je to veliki deo romana posvećen tim vremenima i u Sovjetskom savezu, u Rusiji, a i naravno kod nas u Jugoslaviji, odnosno u Srbiji. U to vreme sam i ja napisao jednu pesmu i snimio je u studiju Odiseja u Beogradu,
pa sam je veštom rukom pisca uključio u sopstveni roman, tako da sam je i ovde pridružio da nam predstavlja jedan mali muzički intermezzo i da govori o raspadu Jugoslavije i mom odnosu prema tome. Na bazuji. Hvala. Već smo dovoljno pričali o te tri generacije, o Mijatu, Vladimiru i deda Mijatu i naravno deda Momi koji je to sve započeo. Spomenuli smo i da se cela priča odvija preko Jugoslavije, Sovjetskog saveza i naravno posle ovih država koje su nastale od te dve i da se cela priča odvija u posljednjih 50 i sadašnjih 30 godina ovoga veka. U priči se javlja i još jedan detalj koji sam smatrao da je interesantno da uključimo danas ovde i to sam teo da zamolim moju drugu prijateljicu, Nadicu Ivančević, da dođe da nam to pročita, a radi se naravno o jednoj anegdoti iz priče gde, Ivančić naravno, izvinjavam se, i gde vidjet ćete o čemu se radi, pa evo i Nadica da nam to pročita. Izvoli.
slobodno možeš da stojiš, ako voliš, i drži ga na polu. Dobro večer. Htjela bih sve da vas pozdravim i da vam kažem da mi je velika čast što me je Peđa odabrao da večeras pročitam odlomak iz njegove nove knjige. Tragajući za nekim crtežima u kijevskom kabinetu, nasleđenom od oca Vladimira, slučajno sam nabasao na koverat koji je zapao iza fioke radnog stola. Bio je to obični, smeđi, debeo koverat kurirske pošte. Očevim rukopisom je na koverti bilo ispisano za Oliveru. Unutra se nalazilo pisamce i crno-bela fotografija ulaza u Boku Kotorsku, snimljena sa njihovog balkona, sa nacrtanim znakom X i reči ovde. Pored toga, još jedna crno-bela slika Vlade i Olivere na nekoj fešti i na dnu koverte ključ njihovog starog Saba na teškom privojsku od mesinga u obliku ronilačkog šlema. Kratka poruka u pismu je glasila: moja ti, kada ja odem, molim te da pepeo prospeš na polovini mora, između Luštice i Prevlake. Da se ipak tamo vratim, da me ti uvek možeš videti, a ja na tebe paziti. Evo ti, vraćam i moje pola sna, ključ našeg prvog Saba. Volim te. Mijat je sam odneo koverat majci u Beograd. Na aerodromu Olivera ga je čutke uzela i izašla u parkić pred ulazom. Posle oko sat vremena se vratila, plačući povremeno i brišući oči ispod naočara. Rekla mu je tiho, ali odlučno: idemo prvim avionom u Novi. Usput mu ispričala kako ih je na izlazu iz porodilišta u Moskvi sačekao Vlada sa poklonom, njihovim prvim Sabom. Učvrstio prvo tvoju korpu na zadnjem sedištu i nežno te smestio. Onda mi je pompezno, sa mašnicom, uručio drugi ključ od auta i smejući se odrecitovao: podelit ću ga na dvoje, sad pola sna je tvoje, ne znam kako dalje beše, ali kad smo ga prodali, moj ključ je otišao u kupcu. Po dolasku u Herceg Novi, još u čamcu je umapala i uvezala crvenom trakom fotografije, ključ i malu belu ružu. Na pola mora, između Luštice i Prevlake, je ćutke, bez suza, u dubinu spustila smotuljak i rekla: sad znam gde si. Hvala, čuli ste jedan od ključeva ove proze i koju prate takođe i Ršumovi stihovi. Neko je nekom rekao: najlepši stan sam stekao, podelimo ga na dvoje. I to je poenta, da pronalazite ljude oko vas kojima ćete moći da delite neke ideje i snove i da imate svest da je sreća izgleda kratkotrajna kao cvetovi kamilice. Ali evo, da nastavimo dalje. Mišljenje i u ovom romanu i sarađivao je sa svima nama, takođe, pored tima Kreativne radionice Balkan, tu je Vesna, pozdravljaju vas i Steva, i Jovan i Zvonko, i književnik Muharem Bazdulj. I on je primetio nešto što ni ja, ni Vesna, ni Sandra, koja je moja koleginica, na što nismo zapravo mnogo obraćali pažnje, a to je tehnika montaže i možda neka mogućnost filmskog scenarija od ovog rukopisa koja je poprilično izvesna, gotovo očigledna. Muharem vas sve pozdravlja, morao je da otputuje, ali je napravio jednu video poruku za sve nas ovde, pa hajde i njega da saslušamo večeras. Da, Muharem je napravio jednu opsežnu recenziju, kao i Marina, i ona je večeras pročitala samo jedan mali deo.
Ja sam vrlo ponosan na celu Marininu recenziju, kao i Muharemovu, obe su u knjizi, a ovu Bazduljevu možete i sutra u Politici da pročitate. Obećali su da će, šta sam rekao, da pročitate, da, sutra u Politici u kulturnom dodatku. Šta su snivali junaci, a šta nisu, pošto se ispreplitali? Da, imali smo i ovu pesmu, možda je interesantna kao ovako nešto malo sa strane i iz nekog drugog ugla. Jedan od junaka u snu čuje kako mu preci pevaju jednu partizansku pesmu u tunelu usred mraka, verovatno je svi znate, ali su oni promenili tekst, tako da sam ja za ovu priliku spremio taj audio originalne pesme iz naše mladosti, koju smo pevali na ulici kad smo mahali zastavicama, kad su prolazili državnici, a u tekstu u knjizi su akteri promenili tekst i oni pevaju malo drugčije, to nisam imao prilike da upevam sve. Ja sam čula se to prilagodi prilici. Može. Ovo pesma. A njemu u snu pevaju "Gde ti je majka, ovo je tvoja bajka" i tako, promenjen je tekst. Imate modifikaciju u knjizi. Ali u knjizi je data i ta modifikacija. Možda i to snimimo, da se čuje i to kako bi zvučalo. Postoji i originalna pesma, pošto na početku sam rekao, ova priča se bazira na realnim ljudima i njihovim događajima. Jedan od glavnih aktera, taj prvi Mijat, taj oficir koji je otišao na školovanje u Rigu, je bio vrlo nostalgičan i napisao jednu rodoljubivu pesmu koju sam ja uključio u knjigu i sada ću vam je kratko prikazati. Snim li u gluvoj tami sreću ili život nov, ili me opet mami daljine poznati zov, tamo gdje rujne zore sviću uz ptica poj, gde među više gore dragi je zavičaj moj. Kad god se iz sna prenem ili mi san otkaže, misli mi tuda krenu, da srcu lijek traže. Sva blaga da mi nude, sve što poželim sebi, za ljubav rodne grude nikad mijenjao ne bi. I ovo je viđenje jednog od prototipa likova romana. Mi nastavljamo dalje i još uvek nismo odgovorili na to pitanje da li se usud prenosi kroz generacije. Jer mi smo jedna kultura koja je imala jasan kod, pa je taj kod krenuo malo da se urušava, pa smo mi poneli sa sobom to nepodnošljivu lakoću postojanja, pa neke stvari prihvatamo, neke ne. I sad tu možda je vreme da čujemo pre diskusije i mišljenja još jednu pesmu, jer zasigurno smemo da sanjamo, a sa neostvarenim snovima mislim da smo čuli šta možemo da uradimo. Najbolje je da pronađemo nekog da podelimo. Pesmu ili recitaciju. Ja mislim da nam vreme leti, a tu su mi još dva gosta koje bih rado da nam pomognu u tumačenju kako su oni videli
ovu knjigu. To su Jugoslav Vlahović i Vasilije Peca-Perović, pa bih zamolio Jugoslave, ako možeš da nam dođeš na par minuta i da podeliš sa nama tvoje utiske. Jugoslav je radio ilustraciju. Hvala vam što ste večeras ovde, Jugoslave. Ja hoću samo da se zahvalim što si večeras došao, a i posebno da se zahvalim na ovoj divnim koricama koje je Jugoslav uradio. I to je već treći moj roman koji Jugoslav obogaćuje svojim crtežima na naslovnoj strani. Jugoslave, hvala. Peđu Ristića poznajem više od pola veka. Ja sam iz ateljeja 212 još, ja sam igrao u Kosi, a on je igrao u Isus Hristi Superstar. Znači ima tu nešto... Tad sam imao više Kose. Da, imao sam više, onda su me izbacili iz Kose, vidite i zašto. Peđa je ostao i ima u tom nazivu neke simbolike, jer Peđa je jedan autentični superstar, postao još od tada, jedna multimedijalna ličnost koja se izvanredno snalazi i u svom poslu i u svim drugim njegovim aktivnostima, književnim, muzičkim i svim ostalim. I zvao me za tu prvu knjigu da napravim koricu, takođe je bila druga i sad ova, ne znam već koja je po redu. Tu prvu, Pijaninu u blatu, nju pamtim po jednoj neobičnoj promociji, nije ovako, da kažem, kako treba. Bila je u Beču, u stvari, izdavač je bio Prometej i mi, knjižara u Beču. Ja sam krenuo avionom, to je bilo vreme sankcija, tako, i na aerodromu je let bio otkazan. Ne sjećam se razloga, tu smo se mi naravno gunđali, tu je posebno se istakao u gunđanju jedan pilot, kaže ja moram da stignem u Beč, ja sam pilot Singapore Airways, čini mi se, i onda smo se nas dvojice brzo povezali, ja sam rekao ja takođe imam važan nastup, da prisustujem promociji prijateljeve knjige. Mi smo samo udružili i čini mi se njegovim kolima krenuli za Beč. Onda je on imao problema na carini, jedva su ga pustili, kao pilot je valjda mogao da dođe na aerodrom bez vize, nije imao vizu u stvari. Ja sam ga čekao, baš je bilo onako čudno jedno zamešateljstvo, već je bila prošla ponoć, ja sam rekao sigurno se društvo razišlo i ja sam otišao na svoju stranu. Sutra dan sam došao u knjižaru i bilo mi je krivo da nisam došao i posle ponoći, jer sam čuo da je bilo vrlo veselo, je li tako? I sve neko druženje je bilo sve negde do 2-3 sata. Toga se takođe sećam. Onda smo imali Srećan čovek. Srećan čovek ima taj motiv cveta, ali on nije kamilica, tamo su žuti cvetići, a unutra je belo, čini mi se. Nemoj da kvari, ja ne volim da bude isto. Je tako da je isto? Negde je pomenuto da je isto, ali eto ja sad ovako kao nešto, eto da kažem. Čak sam i pomislio zašto opet motiv cveta, ali to je verovatno ta neka hippie generacija, jeli, Flower Power, ja taj badge isto imam sa neke opet moje knjige. Ja dođem na kraju knjige, jer posle svih pisaca i recenzenata i sad treba to opremiti, napraviti nešto privlačno za najširu publiku. Interesantno je pojam ilustracije, ali mnogi znaju za karikaturu da vuče poreklo karikare, napratiti, preterati, ali manje njih da ilustracija isto takođe ima taj latinski koren, a to je da se nešto osvetli, rasvetli, da se objasni, i to je važno nešto napraviti, ilustracija je u stvari jedna transformacija tog medija reči u mediji slike, tu onda mi dolazimo do izražaja na ovaj ili onaj način. Meni je drago da se taj moj način, my way, što bi rekao, Elvis nije,
Frank, Da se meni dopada taj tvoj način. Da ja to uradim. Ja sam taj cvet predložio još u toj drugoj, evo ponovo, to je jedna verzija, kad mi je naslov knjige predočen, odmah sam se setio jedne svoje ilustracije sa ovim zupčanicima i to sam malo još razradio, dopunio. Mila je ideja čak ti zupčanici da idu i na drugu stranu, ali to je malo prerađeno, ali lepo izašlo. Da pomene taj grafički deo, je moj deo posla, i unutra je to fino obrađeno. Gospodin Peca Perović je to fino obradio, jer je raznolik materijal. Evo, tu su neke generacije, tu su slojevi događanja i on je to fino razložio sa nekih čak 4-5 različita fonta, sa nekim svojim fotografikama i to sve deluje i skladno i ja sam zadovoljan kako je to na kraju izašlo i čestitam autoru i svim koji su u tom učestvovali. Toliko od mene. Hvala. Ja moram da dodam još jednu kratku anegdotu, ne znam, to možda Jugo i ne zna, a to je da je za prvu moju knjigu Pijanino u blatu on pročitao knjigu u vozu između Beča i Beograda i javio se u ponedeljak, poslao faks, a moj prijatelj Krstojević koji je imao tu knjižaru u Beču me zove i kaže stigo je faks od Juge, nacrtao ti je naslovnu stranu. I ja rekao, ali je brz, kako je noću je pročitao knjigu, već je naslikao. I ja stižem u knjižaru na faksu je, možda neki od vas znaju, Pijanino u blatu je crtež jedne kuće koja se vidi samo krov, odžak i od krova odlomljen petao koji se inače vrti na vetru sa znacima sever, istok, jug i zapad. I sad Miro i ja gledamo ono i malo krilima kao titra. I Miro i ja gledamo, knjiga se zove Pijanino u blatu, ja sam očekivao neke dirke, ja sam očekivao nešto onako direktno, neka trava, neke dirke, nešto će da bude pijanino neki u blatu, klavir. I gledamo mi ono i u jednom trenutku se lupim po čelu i kažem, Jugo je celu moju knjigu od 200 strana pretočio u jedan crtež. To je upravo ovo što je Jugo sad govorio. To je drugi medijum. On je razumeo da je moja priča o nama koji odlazimo, koji ne znamo kako ćemo se, to je autobiografski roman, i ne znamo gde ćemo da sletimo, gde ćemo da se kako snađemo, i on je nacrtao onog gvozdenog pevca sa krova koji se odlomio jer neće da tone sa kućom. Od kuće se vidi samo krov, ona je već potonula. Tako da mi je to bilo izuzetno inspirativno i drago kako je Jugo prepoznao celu moju knjigu od 200 strana, smestio u jedan crtež i to smo naravno usvojili za naslovnu stranu, a od onda nam saradnja teče plodno, pa su tu bio i Srećan čovek, gde cvet prolazi kroz neke silne peripetije u obliku lanaca, a evo i sad ovde jadan cvet se grči i muči između zupčanika koji ga melju. Hvala Jugo još jednom, divno, i obećavam kad bude sledeća knjiga, opet ću da te potražim. Hvala lepo. Više puta smo pominjali i Marina i ja, a evo i Jugo ga je pominjao, moj prijatelj Peca Perović, kolega s fakulteta i čovek koji je vrlo zaslužan za ovu knjigu koju danas prezentujemo. Zamolio sam i njega da nam se obrati sa par reči. Peco, ako hoćeš ovde, mikrofon je tvoj, ako želiš sa ili bez mikrofona, samo reci. To je ono unutra, one vinjete. I naravno grafička rešenja unutra i crteži. I mnogo štošta. I mnogo štošta i videli ste njegove... Hoćeš mikrofon da ti da? Možeš bez? Samo glasno. Kad se zarati, bježi. Sačuvati život je nulti prioritet, ništa nije važnije od toga. Ne slušaj nikog ko govori drugačije, život je samo jedan. Država i nacija su konstrukt jedne vrlo teritorijalne vrste, majmuna, i nisu ništa drugo do sinonim za veći čopor koji vodi malu grupu majmuna, spremni da za novac uradi doslovno sve. Zastava je komad platna,
Himne su skup tonova riječi, ne pridaje im dublji značaj i za svega stoje bogati koji izrabljuju siromašne. Cijeli svijet je tvoj, imaš pravo na njega, istraži ga. Okruži se ljudima koji cijene život. Religija je kult smrti koji čovjek izmislio, postoji samo zbog novca. Oni koji je vode ne znaju ništa o životu, a kamoli o smrti. Smrt je ništa, smrt ne boli. Živi, to je smisla. Hvala ti što si te rodilo. Ovo je kraj tog citata. Peđina priča je fantazmagorija. Zapis, prepitanje snova, jave, mraka prošlosti, nesigurne sadašnjosti i bojažljive, više puta silovane nade u bolju budućnost Radovića. Autor ovu priču filmski vešto montira iz emocionalno disonantnih odlomaka iz života Radovića. Kroz njih upoznajemo njegove junake, likove hrabre samo slučaje, ali većinom nesigurni, koji zarobljeni u žrmlju među nepodmirijim svetovima uporno traže svoje mjesto koje im se poput električnog zeca stalno izmiče. Vlada, centralni lik ovog romana, je pred smrt u razgovoru sa sinom Mijatom to sažao u svega nekoliko rečenica. Sine, evo opet izgovaram te dve zamenice, oni i mi, sumneći da mi, ovakve kakvi smo, tim velikim plemenima, onih uopšte trebamo. A ako postoji Bog, ima neki veliki plan, onda mi do sada sigurno nismo bili deo tog njegovog projekta. Valjda zato što smo samo drugačiji. Ne verujemo u najsvežija tumačenja velikih istina i istorije, niti imamo dara za zbijanje u masu. Tako smo često bili samo pogrešni ljudi na pogrešnom mjestu. A istine radi ponekad prosto samo zato što nemamo petlje. Uvijek bi nas prepoznavali, pa bi nam ostajalo samo ovo naše malo porodično mi i kuća na mjestu gde kofer postavimo. Bili smo i ostali duhovni apatridi sa upornom potrebom da najzad negde nešto bude naše i da nekome pripadamo. Samo nismo bili sigurni gde i kome. Mijat zna da je opet pred naslednom porodičnom dilemom, čije rješenje on više nema pravo odlagati. Podsjeti se mamine priče o tome kako je ocu ponekad znala reći. Prestani ići okolo i samo kokodakati. Snesi jaje već jedno. Ne može biti i ovo i ono i tamo i ovdje. Porodična tradicija zaključi Mijat rezignirano. Tragedija Radovića je u upornom, cikličnom ponavljanju njihovog života u oku uragana sudara velikih i moćnih oko namirivanja njihovih krupnih računa, ambicija i oprečnih istina. I posljedično, bezdušnog i bezličnog razbijanja njihovih malih i nebitnih života kao rutinske kolateralne štete. Iznova i iznova, oni su bili prinuđeni da štite sopstveni identitet, porodicu i budućnost, koprcajući se u izvrnute realnosti novog prokozlašenih sistema vladajućih lažnih vrednosti. Tačnije, sistema gadosti koje grupe na vlasti naturaju svojim nevoljnim podanicima, razrađenim mehanizmima masovnog izluđivanja radi pretvaranja ljudi u stado, u gomilu bagatelnih, bezvrednih života. Gomilu koja smrdi, ali u njoj toplo, kako kaže Krleša. Junaci Kamilice su svesni. Da ih ta gomila možda nikada neće iskreno primiti, pošto životinski instinktivno osjeća njihovu različitost. Međutim, oni, razapeti u svom polutanskom unutrašnjem limbu, i dalje iznova očajnički pokušavaju biti negde prihvaćeni. Ili je možda kratka replika polubrata Peće, na kraju epiloga, da, dolazim sigurno, zrak nade za konačni prelom i moguću generacijama željenu drugačiju, normalnu budućnost njihovih potomaka. Na kraju želim reći da mi je bila čast i uživanje da uradim ilustracije za ovu Peđinu knjigu, pa ću ponoviti krilaticu gospodina Donalda Trumpa, koju sam jednom ranije njemu citirao, a koja glasi: "Tante za kukuriku", što se u prevodu na srpski znači da je Peđa zadovoljan mojim ilustracijama, a ja njegovom knjigom.
Preporučujemo da je pročitate Vreme. Hvala. Ja vodim jednu humanitarnu organizaciju koja se zove Srpska solidarnost i ovu priliku bi iskoristio da se gospodinu Ristiću zahvalim zato što su deca ove godine, ja moram da odam tu tajnu, zahvaljujući njemu i njegove porodici iz enklava sa Kosova i Metohije boravili na moru u Igalu. Pa sam hteo da mi se zahvalim u ime dece i njihovih roditelja. Oni su njemu nacrtali jedan crtež sa motivima Kosova i Metohije. Mi smo bili u prepisku, prvi put smo se sada videli, ali eto, nadam se da neće se završiti na tome. Eto, želim bih samo da vam kažem, vi ga duže poznajete svi od mene, ali da, pored literarnog rada, veliku empatiju ima i humanost, tako da mu se zahvaljujem. Ovo je Ride s Kosova i Metohije iz Orahovca, pa je da ne bi se oštetilo. A nosi ime moje supruge Smiljane, tako da je ovo divno, vidi ovo. Smiljo, možete da dođete i vi ovde s nama? Manastir Pećka Patrijaršija. Jeste, ovo je I katalog. Srpska solidarnost, oni... Hvala vam. Potpuno ste me iznenadili, ovo nema mnogo veze sa promocijom, ali ima veze sa mnom. Hvala vam. Ja moram da dodam jednu rečenicu objašnjenja, evo imam ovaj mikrofon. To je da sam u nekim novinama u Herceg Novom video članak koji govori o tome da Srpska solidarnost dovodi godinama već decu sa Kosova, onu decu koja nemaju uslove, roditelji nisu u prilici i tako, ili imaju mnogo dece u familiji pa ne mogu svu decu da vode. Tako da je članak bio o tome i poziv da se ta akcija pomogne, da dođu deca s Kosova da vide more. I ja, pošto živim u Herceg Novom, meni je to bilo, i čitam te lokalne novine, prvo mi je to bilo vrlo upadljivo, drugo simpatično, treće pomislio sam da možda mogu malo da pomognem, a igrom slučaja dolazio i moj 70. rođendan, pa sam ja sve moje goste, a bilo ih je poprilično, zamolio da meni ne donose poklone, nego da daju dobrovoljne priloge za ovu organizaciju. Ja sam nešto u glavi anticipirao koliko će moji drugari da skupe para za moje poklone i približno nešto što sam mislio da će otprilike da odgovara, sam mi uplatio ovim ljudima u solidarnosti da bi ta deca blagovremeno mogla da dođu. Moj rođendan je nešto kasnije se dogodio i moji prijatelji su skupili duplo više para nego što sam ja inicijalno dao, tako da imamo sad i za sledeću godinu već rezervu, opet ćemo tu decu da pomogu. Hvala vam. Naš program je praktično završen. Ako imate još nekih pitanja ili komentara, želja da još nešto popričamo, ja ću sad pustiti i ovu jednu pesmu, a kod Vesne, ovde u sredini sa strane, su i ove knjige. Pozivam vas da knjige uzmete. Iz formalnih razloga knjige ne možemo da prodajemo, nego predlažemo ili molimo za dobrovoljne priloge. I dobrovoljni prilozi su tu negde oko 2000 minus 20% za ovo promociju ovde večera. Znači, tu je oko 1500 dinara. Izvolite kod Vesne koja je zainteresovana, ja ću rado da ih potpisujem. Ako ima još pitanja, pitajte me sad. Hvala vam puno na svemu. Mama hemijska.